Izvinjam, spale mi tablice, samo se mi zakačio nogom u prolaz odmah puče. Pa ja sam pošao, trebalo mi bar pola sata za mene. Mora sam kupim nove, srećom imali su na pumpi. Nije bilo azilno ovo vreme, zato što dok smo čekali da napravimo ovaj zapisnik. Da upročitam kao što sam zapisala da otvorimo sastanak. Komisija za sačinjavanje radne liste zaposlenih za čiji zakon prestala potreba. Komisija u sastavu je Jasmina Mojković, predsjednik, Drana Petković i Danijela Jovanović. Sastala se danas 7.11.2013. godine. Na sastanku je prisutna Svetlana Petrović, sekretar škole, i isto što nismo bili sigurni i Petar Blagojević, nastavnik tehničkog informatičkog obrazovanja, tehničkog informatičkog obrazovanja. Potrebna dokumentacija je priložena i neotvorena je predata iz institucije Jasmini Mojković. Znači, to je ono što sam ja napisala do sada. Pa da nastavimo dalje, da čujemo šta dalje. Smo strane sekretara škole upoznati da je Petar Blagojević pomoću Srbije da izvrši nekako podno. Šta bi to ostalo član? Evo mi po tom sekretar da kaže. Kada se škole smo opušteni da je Petar Blagojević izgubio licencijski rad, pravo je na ponovno izdanje i pravno rad je sinovi od mojeg srednjeg licencijske škole. Radi se o rešenju ministarstva prosvete. Ne mogu da donesem rešenja. Još ne više ništa, samo članovi zakon. Ne, raškodano. Suđenje treba da se završi, da bi mogo nešto da donesu. Postupak za to rešenje koje škola meni izdala je u toku. Biće naravno i tužba upravnom sudu će biti, kako se već tu. Već je data predsjedniku sindikata da i to će biti podneto. Meni ministar suspenduje 35 godina života na osnovu toga što je meni nekad direktor puno bi sve glava zbog navodnog zlostavljanja dece. Bez ikakvih materijalnih dokaza zlostavljanja. Ministar je to potpisao nemoćno.
No dobro, to je stil, sad će s tim probati da i ne bude suđenje. Ali mislim da neće moći. Suđenje će morati se održati. Dobro, ove same zakone, ne znam. Ja ne znam, stvarno, ove same zakone po ovom i onoma likviraju. Ja ne znam. Znam samo da je to rešenje trebalo davno da stigne. Pravni savjet na osnovu ovog. Tim rešenjem želi se moja fizička likvidacija, želi se da se spreči postupak pred sudom povodom mog otkaza zbog navodnog zlostavljanja. Ova komisija ni ova škola nema ništa sa tim. Naravno. Mi postupamo onako kako smo... Pa da, ja ću sad i ovdje dobijem otkaz, tako da. Ne se zabranjuje svaki rad. Što ne želiš da kažeš? Pa mi je jasno da ona hoće fizički da me likvidira. Pa pira, ali vidjet ćemo šta će biti posle suđenja. To je sve izdato bez ikakvih sudskih odluka. Čist mobbing. To je nevjerovatna pravda. Učenik otišao da me prijavi kako sam ga bio. Posle, kad je javni tužilac pozvao roditelja, on je odmah povukao prijavu, ali naravno ja sam odmah dobio otkaz. I sad se vodim kao zlostavljač dece, a nikakav dokaz za zlostavljanje nema. I sad ja treba da dokažem da nisam zlostavljač i probam da dokažem, naravno. Nema. Imali ovdje dopis toga ništa na zova škola. To bi bila Tako sam uzdosti. Direktori škole, pa i ministar nisu sudovi. Sudovi su ti koji osuđuju za zlostavljanje i sa mučenjem. Šta se tebi treba mi da radimo ako smo dobili ovo rešenje? Pa ništa, ja ću ovdje da dobijem otkaz, pa ću sad da probam da se borim, ide se na to da ja ne para. Jer bi tebi nešto značilo da mi otvaramo ove koverte i da mi bodujemo i da sad sedimo i pišemo sve to? Jednako bodovanje nije u skladu kako mi inspekcija obzora, to je sasvim sve jedno. Znači tebi je sve jedno i da se mi ne maltretiramo i da... Ne, recimo ovako, mi zaista nemamo nameru da se stavimo u nepovoljni položaj po jednom strani uopšte se
Ja sam već stavljen u tega povreda. Pošto ti sam kažeš da nema potrebe za ovo, da ne bi da hoćeš da nam odlašiš. Kaže nam iskreno... Pa nema, ja sam dobio poziv za bodovanje isto dana kad sam dobio ovo rešenje od ministra. Meni je sve bilo jasno. I odmah ste me pozvali na bodovanje, a koliko puta je obrano. 2 meseca se borim za bodovanje. Ako uopšte je to moguće, ja mislim da nema potrebe da sada pravimo neke drame oko toga da čovjek nije izjavio. Ako je moguće da se tu unese zapisnik, ako se ti slažeš s tim. Pa nešto od ovoga što si rekao, da nema potrebe da ovim da odbaramo i da sad komisija kada u tome... Kako god hoćete. Očekuje se da kako i sve te tako škole se očekuje da se dobije isto ovo, tako, isto i ovo to je rešenje kojim je meni onemogućeno osnovno pravo na rad, na bilo koji rad. To je krajnji proizvod ovih koji traje 5 godina. Znači da zaključimo, ajmo da vidimo nešto je od pola 8. Podrede se obavi bodovanje. Sve to spočinu ne treba da se uči bodovanje. To je. Rekli da mu mišljenje, znači da je sve jedno i da dobili da se kaže sve na zakonu. Želim da se unesu zapisnik da se stavi povreda. Šta sam stavio povreda? I da se pročitao? Jes. Samo da otvorimo proverku i da pogledamo. I da se unesu zapisnik. Jes. Jeste, da se vidi kako sam ja nastao. Barem na papiru. Pošto ću vjerojatno posle dobiti ovaj rešenje ovako što izađem od ovdje. Nema potrebe, mislim da je samo htio da se otvori njegov. Da, i da se pročita. A da nije malo mnogo ovo da se očita? Ja sam mnogo radio. Ovo je potpuno primjer. To je jedna stvar koja je potpuno primjer. To je jedan objavljeni software. Kako si? Pa objavljeni radovi, objavljeni software, star kod, registrovano energiju. Recite nam slobodno da začnemo tako. Da ima tačno, imamo disk, ali pazi. Ne, pa imam, ne mora biti, ja sam samo disk stavio, ja sam tu pisao sve, tu sam. Ovdje tem potvrda o primanju člana domaćina. Objavljeni software i namenjen modernizaciji nastave. Evo, stani malo, jesi na potvrda. O primanju. O primanju? O primanju. To je ono što se traži. Da, to je. O primanju.
Crtice objavljeni softveri, namenjeni za softveri, namenjeni modernizaciju i nastavu. Računat nastavno sredstvo. Sve je to na DVD. A to je jedan od, čisto da ne bude samo slike, te su slike s interneta skinute, dakle mogu da se naruči. Da inventiramo i njega. Pa napišite kako se zovu ti softveri, mi dosta. A ima tako da bi kao A, pa dobro. Mi smo naslov napisali Ako glavni i ovaj hoćete, sve. da, ako hoćete da uđe u zapisnik to što se da, onda može. Kompletan ovaj i Ja. poželi da pogleda šta se ima. Nisam uspela da napisala, nisam ni uđela. Iz tehničkog i informatičkog Ima razumela. To sam samo dao na ulicu. Dobro, Petra, što bi ja pripisivala sad sve tvoje? Evo, to isto ti na ulici. I institutni rad. Ekspertiza, eksternalno zemljište. Instituta. To je lokalno prepisano sam. Nacionalna služba, je tako zapošljavanje. Javna kada. Da se napiše šta piše u tim analizama, od čega sam lečen i od čega sam bolest. Mi moramo zapisnik da pišemo, ako imamo svojim rješenjima. Recimo, ako se iskopira, se stavi još pilot. Pa dobro, pa ćete da uzmete to prilogom do red. Bitno je da li zaposlen ima invaliditet, da li ima profesionalno bolest. Piše da Treba ima zapisnik radi. pa da unesemo. Evo, Kao sad članovi ne samo da komisije. iskopiramo ovu dokumentaciju, da se priložimo. To je sve. Pa pitam, ako treba nešto prepisujem i Na da to- pišemo. Mi smo pravnici. Da li je tebi ovo kopija? Ne možemo mi da zadržimo ovo. Naravno se ovo... Pa ovo, U obavezi da zadržite. Dobro, znači nemamo Pa pravo to, da onda prepisujemo, nema da potrebe, prepisamo. znači mi smo u Ovdje obavezi. nešto potvrdu o prosjednom Hvala, kad nas si rekli da to se toga je obaveza, mora potvrdu da navodimo neke detalje. Biljana, ne možeš Da, da ne zaradi. Svim. Potvrda na određenu vreme. To je potvrda o dužini radnog staža. Dobro. Dužini radnog staža. Ukupno i ustanove obrazovanja. to je ono što se traži. Tako da napišemo zajedničko.
To je sve od dokumentacije koja je neophodna. Dobro svoje grane Petra Blagojevića na nadalosti. Poslije ukidanje člana porodice, koje je učestveno strane javnosti od javnog svakote i na nemljivim organizacije nacije i precizan nalaz rješenje o nacionalnom službi što je javno zadovoljno, poslije o postupnju zaradu u školi, poslije o udruženju radnog staža ukupno i u ustanovi obrazovanja, diploma stečenom visokom obrazovanju i izjavu o zajedničkom kako tako dalje. Vaš. To je to. Ništa vas da me reći, posvećali smo bodovanju ovu drugu dokumentaciju. Da? Nećemo za prolazno. To se komisija nasljeđuje da nema Te dokumentacije kandidata nije konversa. Pošto to znači otvorili, zapisali, ovo imamo obavezu da zadržimo. Sve sem bis. Da. Znači, se znači da je 14 ovakova. Znači, zapišemo ovdje dokumentaciju zapišavamo, a znači, stanova komisija treba ili ne treba ovdje... Uvijek da sam bi samo staviti onako kao... Da ne bude slike. Da, evo i ovo. Šta ćemo s dokumentacijom? Daj ćemo. Od prethodno se vrati. Vratit ćemo na kraju dana da sekretarno Moramo da im zapisnik u zapisnik uloženo. mi moramo da imamo ovo i ovo, jer na kopiju kada budeš zadala, vidimo u kopiju. Da. Nijedan kolektivni ugovor je znam. Nešto smiješno. Pa slušaj, u ovom slučaju mnogo ili ne. Hoćete da ispodavati. Petra je Stefana, ovo je tvoja... Stefana.
najbolje ako možeš da zaradiš, iako si stvarno, mislim, informatički pismen čovjek i možeš da zarađuješ na mnogo druge načine. Kako mogu da zarađujem kad kao ne radi? Kad imaš toliko znanja i znaš da tražiš svašta nešto ti blog i što mi ne znamo i kako ne možeš da dođeš do nekog načina? Pa vidiš da mi ne daju da radim ni ovako, ni u svemu. Šta ti nije da? U Srbiji ne. To i ja jedva čekam 14 godina da se otkrećem. I boli me uvo što se sam otkačio, ali to da mi namećeš